Planinar sam, to ne može biti svak. Osvajati vrhove može samo planinar jak. Planino, o tebi pevam, o tebi sanjam. I kad si surova i mila, uvek si mi draga bila. Štavna. August mesec 2014. godine. Vasovića kom 2461 metar. Koji su već skoro postavljeni. Grupa mojih prijatelja na čelu sa Ivanom već je pre pola sata uspjela da osvoji Vasovića kom. Sada je 6:50. Sunce polako zalazi, a na ovom mestu počinje da vlada mir i tišina. Izvršene su poslednje pripreme za paljenje logorske vatre. Očekujem da moji prijatelji za jedno pola sata, najviše 45 minuta budu ovde, pa onda da zajedno založimo logorsku vatru i da uživamo malo u ovom ambijentu. Kučki kom u pozadini 2487, koliko se sećam. I njegov brat Ljevorečki kom kod 2394, koji će biti predmet našeg interesovanja za 2 dana. 1750 metara, prosto čovjek da ne veruje da se nalazi na toj visini. Pluća se pune čistim vazduhom, krvotok malo brže cirkuliše i eto zašto vredi doći ovdje. Mesto koje se zove Međukomlje, odakle desno kreće uspon na Ljevorečki vrh, na Kučki kom.
Odavde je teško razlikovati koje su ovo planine, ali deluju zaista impresivno. Za tu informaciju morali bi da ovdje imamo nekog meštanina ili nekog čovjeka koji je iz ovih krajeva. Tako da ja sam uskraćen za tu vrstu informacije. Kattenštavna. Nekada ovdje nije bilo struje, međutim evo danas kad sam došao posle par godina vidim da se i ovo mesto malo modernizovalo, ali uprkos tome priroda je sačuvala ono što je ovdje najvrednije. Da li znate koji je ovo vrh i koja je planina ispred nas? Ako ne znate, trebate naći vremena i posetiti Bjelasicu, upoznati i taj nacionalni park ove prelepe Crne Gore. Namjerno vam neću otkriti na kojoj se visini i na kom vrhu Bjelasice nalazi ovaj repetitor. Neka ostane to mala zagonetka, malo da zagolica malo vašu maštu, pa da i vi poput mene i mojih prijatelja krenete i upoznate zaista prelepu Crnu Goru. Ovo nije reklama. Crna Gora sa svojim prirodnim potencijalima, kao i sa ovom ovdje i sa ovim mestom, sama o sebi dovoljno govori. O njoj pričaju hiljade stranaca koji dolaze iz celog sveta, iz Evrope, ali nažalost vrlo malo Srba. Vrlo malo naših planinara. Svi znaju za Rilu, Mosalu, ali za Komove, za Bjelasicu, za Durmitor, vrlo malo. Šteta. Šteta za njih. Šteta što ne mogu da svoja pluća napune čistim vazduhom, da njihove oči gledaju različite boje, da gledaju i da slušaju tišinu koja ovdje vlada na 1750 metara. Sutra, ako Bog da, krećem na Vasovićakom i da svima vama koji nikada niste došli ovdje da probam da prikažem lepotu tog vrha, šta je to što nas planinare izaziva da krenemo ka osvajanju tog vrha. Nada se više to jedna divna priča ispričana slikom, možda i po nekom rečju, ali smatram da slike pričaju umjesto reči. No šta će moja kamera i moje oči sutra da vam ispričaju, ostaće da se sačeka, da prođe ova, nadam se, jedna lepa i zanimljiva noć u planini i da ujutru čim svane i pre izlaska sunca moje noge krenu ka tom vrhu. Taj vrh sam osvojio pre nekih možda 10-ak i više godina, ali sve što je lepo uvek traži da se uvek voli da se vidi, tako da i ovog puta verujem da ću da upoznam mnogo lepih i interesantnih delova staze kojom se ide da bi se došlo. Gore planiram da ostane najmanje 1 sat i po, 2 vremena.
da uživam u pogledu sa jednog od lepših vrhova ovog masiva Kombovi. Naravno da moja radoznalost koja je zadovoljena pre nekih 10 godina i ovog puta će imati želju, ostaće i ostalo je mnogo toga što bih želeo da vidim ponovo, jer vreme utiče na zaborav. Mnogo toga od tih staza kojima sam prošao su ostale u zaborav. Razmišljao sam čitavih sat vremena da vam otkrijem koji je ono vrh gde se vidi onaj repetitor na Bilasici. Razmišljao da li da vam otkrijem tajnu ili ne. Ipak došao do saznanja da vam makar kažem naziv tog vrha, a verujem da ćete biti i da će to biti dovoljno da vas zainteresuje da krenete jednog dana tamo. To je Zekova glava, oko 2147 ili 8 metara, koliko se sećam. Moja grupa nije usamljena. Evo, ima puno ljudi koji dolaze ovde, koji žele, kao i mi, da uživaju u ovoj lepoti, da napune srca, pluća i sve ostale organe ovim čistim vazduhom. Sunce polako zalazi, ispušta i baca svoje poslednje zrake na ovom tepihu od zelene trave, praveći jako lepe i zanimljive senke. Ovo ni najbolji umetnik ne bih mogao da nam naslika, da nam predstavi. Priroda je, morate priznati, najbolji umetnik koji je ikada postojao. Dugo sam razmišljao kako da započnem priču o Komovima. Mislio sam prvo da sačekam sutrašnji dan, da sačekam rađanje dana, izlazak sunca. Međutim, moja radoznalost i želja da uradim nešto zaista zanimljivo ipak me dovela do toga da počnem priču o umiranju dana, priču o tome kako nestaje dan, a dolazi noć. Možda nisam trebao da počnem priču o lepoj planini, sumornim zalaskom sunca, sumornim oblacima, ja bih rekao prljavim oblacima. Možda će to izazvati kod vas neku setu, mrzovolju, tugu ili nešto što neće izazvati želju da je posetite. Ali i ovakvom vremenskom okruženju ova planina i njeni vrhovi koji štrče put neba, koji paraju ovo prljavo nebo, govore da je ona lepa, da je ovako ružna, ona je meni privlačna.
znate, žena kad se našminka je uvek lepa, ali ova planina i ovako bez šminke ima svoju draž, ima svoje čari, pa eto, da iskoristim dok se moji prijatelji polako vraćaju sa Vasovića.com da snimim i veče na ovoj planini, da snimim umiranje dana i rađanje noći. Da li će to biti noć puna strepnje, neizvesnosti, iščekivanja i želje da što pre prođe, da bi došao novi dan, kako bi ja ponovo krenuo ka vrhu koji sam nekada davno posetio. Vidjet ćemo šta će ova noć da mi ispriča dok budem spavao, šta će mi ona doneti, saznaću u narednom periodu koji dolazi. No, bez obzira kakva bila noć, meni je ova planina, meni je ovo mesto uvek drago, uvek privlačno, uvek izaziva želju da dođem. Ima za mene, ona za mene krije puno svojih tajni. Prva tajna, to je Ljevorački vrh koji će biti predmet našeg uspona za 2 dana. Tu je, bar kako kaže topovratska karta, prelepa kružna staza oko Komova. Meni, a i većini naših planinara nepoznata. Biće mi žao što zbog kratkog vremena ovog puta neću moći da zadovoljim i tu svoju radoznalost, ali ako Bog da i budem živ iduće godine, stavit ću u svom planu i programu obilazak tih staza, meni malo poznatih, ali verujem zanimljivih. Meni sada ostaje samo da razmišljam kad budem tužan, kad budem neraspoložen, kad budem umoran od svih zla kojima sam okružen dok sam u gradu, od brzovoljnih ljudi, od psa, lutalica i onih koji nisu, koji prljaju moj lepi grad Niš. Ostaje mi da se nadam i da verujem da će mi Bog podariti zdravlje i da iduće godine ostvarim i realizujem i ove snove o kojima sam vam malo prepričao. Osjećat ću se uspešnim i vrednim postojanja, vrednim truda ako moji snimci i priča koju budem započeo sutra izazove pažnju vas koji ćete možda jednog dana gledati ovu reportažu, gledati ovo moje bojenje ove planine kadrovima. Ja nisam umetnik da slikam ovaj predeo bojama, ja smatram sebe umetnikom da kadrovima kamere da tu sliku o ovoj planini prikažem što lepšom, što zanimljivijom, što interesantnijom svima vama koji niste ovde bili da poželite da dođete. Ako u tome uspem, sav moj trud biće nagrađen, bit ću zadovoljan. No, ako i u tome ne uspem, znam da sam bar pokušao da vam pokažem nešto izuzetno vredno, nešto što se nalazi na nekih 350 km od Niša ili sad da ne nabrajam od drugih gradova Srbije. Znate, ovde ima još
puno razloga zašto vredi doći. Sutra ću vam neke otkriti. Samo da vam zagolicam maštu da se ovdje nalazi jako lepe, čiste, prirodne i zdrave borovnice. Verujem da ću sutra imati prilike da se susretnem i sa njima i možda da vam i neku priču o njima ispričam. Žao mi je što ne mogu da vam omogućim da ih probate, pa da i to zagolica vašu maštu i želju da dođete ovdje. Ali valjda će i kadrovi i snimci njihovi i mesta gdje su se one sakrile od ljudi, od svega što ih uništava, vam biti dovoljan razlog da počnete razmišljati. Iza kog brda, iza koje planine je zašlo ovo sunce, to zaista ne znam. Znam jedino da mi je ova slika jako zanimljiva. Vetar počinje da duva. Temperatura polako pada, spoljašnja, ali ona unutrašnja, pozitivna temperatura koja greje telo i dušu je i dalje u granicama normale. Evo zašto, pored ostalog, vredi doći ovdje. Ono što gledamo je dar prirode. Ne znam da li se ovako nešto može vidjeti sa nulte nadmorske visine, ali znam da sa 1800 metara to deluje upečatljivije, veličanstvenije, bliže. Mrak polako pada, vetar duva, postaje sve hladnije, a mojih prijatelja još nema. Znam da su to dosta iskusni planinari, ali malo zebnje i straha nije na odmet. Ma znam da mora da ide. Idemo ovdje po zelenilo sve dokle može. Onda Pa onda pređemo desno. malo desno pa onda idemo vamo kontra. Vidite ko. Nos ide levo desno. Je li lepo staza? Aha. Jesi ti prvi put? A vidiš da je ovo. Lagano. Kod Tremali kad odavde pogledaš delo je... Da, odavde delo baš ono kao teče gdje izađeš. Ovdje alpinisti. Evo, moji prijatelji polako stižu. A ne vidim profesora Mimija. Obezbedio sam ja drva. Ja sam vam obezbedio drva samo da vi založite.
Evo drva za vatru. Gdje je profesor? A ide profesor. Njega mora da malo pitam za utiske. Svaka... Evo, približava se moj prijatelj profesor, koga ću ja zamoliti da prenese svoje utiske. Znaju dosta lepo da pričaju, ja ću sad zamoliti mog prijatelja profesora da nam ispriča svoje utiske. Prijatelj, stani malo, molim te, stani malo, da ja i ti porazgovaramo. Ti si, koliko mi je poznato, prvi put ovde. Da, upravo Sada bi te zamolio da meni, a i svi mi ostali, možda će neko jednog dana ovo gledati, a ti si profesor i znaš da mnogo lepo pričaš. Pa eto da sada svoje utiske sa ovog pohoda preneseš meni, a i onima koji će možda nekada hteti da razmišljaju da krenu na ovo mesto. Pa evo, profesore, izvoli. Ljubitelji planina, planinarstva i prirode ne bi trebali da propuste ovakvu jednu destinaciju, ovakav ambijent kakav pružaju Komovi, kakav ambijent gde se vide sve okolne planine većeg dela Crne Gore, Metohije, Srbije, do Prokletija, do Durmitora, Sinjajevine i svih okolnih planina. Nas je pratilo lepo vreme, izvanredno vreme. Malo smo se žurili, imali smo manje od pola dana, ali bilo je uspešno, bez ikakvih problema, u jednoj pravoj izazovnoj planinarskoj šetnji. Proveli smo penjući Vasojevića kom, gde smo se zadržali jedno pola sata, uživajući i takođe prilikom povratka, jer je već padao suton kako smo se bližili našoj baznoj poziciji, za snimanje, za razgledanje, za uživanje. Bilo je stvarno prekrasno i ovo je jedan neponovljivi ovako doživljaj, redak doživljaj za planinare. Slušajući te, izvukao sam zaključak da novac koji si dao za ovo putovanje, da je po tebi dobra investicija. Da li grešim ili mogu da izvučem takav zaključak, ili ti imaš možda nešto što ja ne znam da mi kažeš? Da, prava investicija. Novac je bio skroman, između ostalog 3000 dinara. Višestruko se isplatio za samo ovu turu, a da ne govorim što ćemo načiniti i sutra i preko sutra i u povratku u Hajlu. Dakle, ovo je mnogo isplativo, vratilo se višestruko i ja sam stvarno prezadovoljan sa ovakvom turom, 4-dnevnom kakvu smo mi zaplanirali, a ovo nam je tek prvi dan i veliko oduševljenje. Znači, počeli smo sa punim srcem, sa punim lepim utiscima. Nadam se da ćemo tokom narednih dana imati još lepše utiske. Možda ovo nebo koje je prljavo, kako ga ja zovem, malo i kvari utiske, ali verujem da vama
to nije pokvarilo raspoloženje. Apsolutno, danas je bilo izvanredno, evo i sada je. Ovo je samo prolazno, svakako malo na oblačenje. Neće nam to pokvariti uživanje sutra, preksutra. I u obilasku još ova dva koma Ljevoreckog i kom kući kom. A i u nedelju u povratku na Hajlu, gde su svakako opet najbolji pogledi, najbolji vidici. Još jedan biser Crne Gore, znači za 4 dana 4 prelepa vrha preko 2000 metara, to je 2,5. zaista smatram jako lep i uspešan pogodak. Mislim da ćemo, evo, i ja koji sam ovde bio možda 10-ak puta sam ponovo oduševljen, a sada ono što nam predstoji to je Logorska vatra. Nadam se da ćemo malo da uživamo u Logorskoj vatri. Profesore, hvala ti, ja ću te uvek ovako, gdje god budemo išli, ti si dosta rečiti i interesantan sagovornik, pa eto, nadam se da ako te još neki put zamolim za neke utiske, da to nije bilo slučajno, jer to što ti kažeš i što kažu pojedinci koji su nadareni može samo da bude pozitivno i da izazove interesovanje. Nadam se jednog dana oni koji će gledati ovu misiju. Profesore, hvala. Idemo da se družimo uz Logorsku vatru. Na druženje. Veštačko osvetljenje ovom ambijentu daje nešto što možda nije dobro, ali što da radimo. Počinju pripreme za spavanje. Evo, počela je vatra da gori. Evo koliko je jak vetar, vidi se i po plamenu. Da? Udaljeni su šatori dovoljno. Dobry, reći i ovo.
Najbolje se vidiš vidi noću, to smo pre neku... Se više gleda.